Molim. Moje Tomice, ja kad sam ti pričala, ti meni nisi verovao uopšte. Pričala sam ti mnogo nešto da me shvatiš, ali ti nisi teo da me shvatiš. Onda si ti gledao neke druge stvari tamo koje nisu trebalo da gi prihvatiš. A mene nisi htjela da me slušaš, nisi htjela da me slušaš mene. I zato sam te ostavila, gospodine, da znaš, zato sam te ostavila. Kako? Može? Nekome se. Tomice, alo Tomice, dobar dan. Ja sam te zvala mnogo puti, tebe ti nisi hteo da se javiš. A zbog čega i kako, ja ne znam. Sam se mnogo, ja tebe volela, ali ti mene zadnji put nisi hteo da pričaš sa mnom. A zašto to nisi htela? Ja te molim, ako hoćeš još jedanput da se susretnemo negdje i da popijemo po jednu kafu i da porazgovaramo. Ako hoćeš, dobro je, ako nećeš, kaži mi. Da znam da si tražim ja drugog nekog. I gotovo. Slušaj, da ti kažem i ovo. Ja više neću da se maltretiram s tobom i neću više da se lažemo. Ako bi hteo ti u petak da dođeš u kafanu, te se dogovorimo tu i tu i da dođeš, da se javiš i da popijemo nešto i ti mi kažeš kad da idemo u banju, u Vrnjačku banju. Jer smo se dogovorili da idemo u Vrnjačku banju, a ti si obustavio. Zašto si obustavio da me javiš? Toliko, pozdrav, molim te. I volim te, dušo. Ćao. Ma ti nisi normalna, bre, budala jedna.